Da se ovde dešava? Ova pizda mi sjeba auto načisto. Smirite se. Miran! Vi, gospodine, budite ljubazni, izađite iz vozila. Nema vozačku. Izađite. Izlazi, bre, kad ti kažem. Nema vozačku, imam saobraćaj, nema. Šti da izađeš? Hoćeš da izađeš sam ili ja da te vadim? Vadi ga, da ga ne vadim ja. Miran! Izlazi, bre! Da ti pizde materina! Izlazi! Izlazi! Imam rešenje. Razbijte šofer šajbnu, pa ga izvucite spreda. Mas, miri se, gospodine. Ja. Eno ga, tamo je pobegao.